Evo nas ponovo u drugom delu studija i uživo do 15 časova i 40 minuta. Ponovo pričamo o humanosti i o jednom lepom događaju i projektu. Nekoliko puta su bili naši gosti, uvek su rado viđeni ovde kod nas na Grand televiziji i u ovom studiju. Srbi za Srbe, SZS i Miloš, uvek moram pogledati tvoje prezime, ne znam zašto, Simović, dobar dan i dobrodošao. I prvi put na Grand televiziji, Borko Vujčić, THC, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našli, hvala na pozivu. Kako ste vi? To sam spitala i u pauzi, ali... Uvek dobro, hvala Bogu. Uvek dobro, ili da? Mi dosta radno u poslednje vreme, moram da priznam. Jeste, to znam i to znaju ljudi koji vas prate, zaista ih ima sve više. Ali sada je možda čudna ova kombinacija i otkud vas dvojica ovde zajedno u studiju. Međutim, vi ste negde od samog početka ovog projekta zajedno i mogu slobodno reći da je Borko i njegova grupa su i negde zaštitno lice Srbi za Srbi, je li tako? Svakako. Ja verujem da već sve manje ljudi kojima je čudan upravo ovaj spoj koji je danas u studiju, zapravo zbog toga što koliko sam projekat Trojka iz bloka postoji u okviru humanitarne organizacije Srbi za Srbe, toliko imamo i ozbiljnu saradnju sa momcima iz THC La Familije. Do tog nivoa smo doveli našu saradnju da su prosto jednostavno oni sastavni deo ovog projekta i ne može, retko ko da postoji već da ne može da zna za Trojku iz bloka, a da to ne povezuje usko sa THC La Familijom. Bore i Stefan i Sale, DJ takođe zvanični njihov, su od prvog dana Trojke iz bloka zajedno sa nama, svo svoje slobodno vreme, čak i neko vreme koje bi mogli da iskoriste možda za snimanje spotova ili za neke druge svoje promotivne aktivnosti, oni svesno, da kažem, žrtvuju, ne bili sa nama zajedno doprinuli da ono što više pomognemo ljudi, napravimo što više akcija, što više turnira, a samo ove godine imali smo ih preko 25 u Srbiji, pa onda je jasno svima koliko oni izdvajaju svog i vremena i svega ostalog da budu sa nama i da ovaj projekat bude ono što zapravo i ne bi bio bez njih. Da, a jako bitno da napomenemo da je to humanitarno i humanitarnog karaktera i negde onda vi kao grupa šaljete poruku da humanitarno kroz sport je negde i najbolja, je li tako, kombinacija? Najbolja varijanta. To je nekako naša reperska filozofija. Mi smo potekli tako iz nekih okruženja, što mi volimo da kažemo kraj i ulice, onda je ovo neki naš način da se odužimo svim tim stvarima, to je naš način, kada nas niko nije podržavao, podržavali su nas upravo ti ljudi najviše. I onda sada nekako mi želimo da se odužimo. Nekako je to uz našu muziku prava stvar i pravi spoj. I generalno rap uz košarku je uvek išao nekako. I taj spoj hip-hopa i basketa je tako da sasvim prirodna stvar. Čućemo malo kasnije jednu pesmu koju ste upravo snimili, ili tako, za ovaj projekat? Tako je, između ostalog, radi se o novoj pesmi. O tome će možda malo više i sam Bore reći. Ja mogu samo da kažem da smo mi kao organizacija posebno ponosni na činjenicu da je THC La Familija nedavno na Kosovu i Metohiji u svim krajevima gde inače mi sprovodimo redovnu našu božićnu i vaskršnju akciju isporuke pomoći srpskom narodu u enklavama koje tamo žive. Upravo kadrove sa tih mesta birala i snimala za svoj spot, za pesmu Ne mrzim nikoga, ali ne dam ni na svoje. Nešto kasnije, nadam se, ćemo pogledati spot i gledaocima će biti jasno koliko je taj spot zaista, kao i sama pesma, veličanstven i koliko govori o jednoj ozbiljnoj priči o životu našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Evo imamo fotografije, to sa poslednjeg, je li tako? Ovo su, inače sad što gledamo, fotografije sa poslednjeg turnira na Kalemegdanu. Dakle, drugu godinu za redom bili smo na... Tako, Duca Borković, da. Inače, jedan od naših prijatelja organizacije i promotera takmičenja Trojke iz bloka. Zaista velika posjećenost, mnogo veća nego prošle godine. Kako da ne, i prošle godine smo imali fantastičnu posetu. Nekoliko hiljada ljudi je prošlo kroz otvorene terene Partizanovog, šarkaškog terena na Kalemegdanu. Ove godine takođe još uspešniji turnir, još brojniji, još više poznatih ličnosti. Bilo je zaista mnogo i odbojkaša, reprezentativaca, bio je tu Aleksandar Smjenić ispred Košarkaškog saveza Srbije, bio je tu Marko Bulat, momci THC La Familija su naravno vodili program, mnogo, mnogo stvarno poznatih ličnosti, jedna lepa poruka poslata generalno u širom Srbije, širom sveta, da Trojka iz bloka stvarno onako iz godine u godinu sve više napreduje, okuplja sve više ljudi dobre volje kao cilj pomoći ugroženim porodicama na teritoriji Srbije i Republike Srpske. Ono što je lepo što vi imate godišnji izveštaj, ovo je što držimo u ruci za 2014. godinu. Tako je, upravo je, nedavno je, da kažem, konačno završen. Razlog što smo ga tako kasno izbacili i poslali donatorima i pustili na svetlost dana, da kažem, je upravo taj što smo mi prošle godine zaista imali jedno onako, u svakom smislu,
burnu, a u isto vreme i uspešnu godinu. Burnu kažem zato što je naša organizacija bukvalno u prošloj godini prikupila onoliko sredstava koliko je prikupila u prethodnih 9 godina, što dovoljno govori o tome koliko je to poverenje kod ljudi došlo u pravom momentu kada je najnesrećniji moment po srpski narod usledio, dakle, one poplave koje su u maju bile, zahvatile čitav područje Srbije, Republike Srpske. Mi smo podigli jednu akciju pod nazivom Borba protiv poplava, prikupili značajnu pomoć, pomogli preko 750 porodica širom Srbije, Republike Srpske, zahvaljujući pre svega, moram da kažem, dijaspori i dobrim ljudima koji tamo žive, na osnovu kojih, zahvaljujući kojima, zapravo ova organizacija i postoji. Dakle, upravo tu je u tom godišnjem izveštaju navedeno sve naše akcije, sve novčane transakcije koje smo dobili tokom prošle godine, kao i podaci gde smo te transakcije i na koje projekte utrošili. Da, i uskoro slavite 10 godina. Ova godina je takođe vrlo značajna za nas, jer upravo u ovoj godini obeležavamo 10-godišnjicu rada organizacije Srbi za Srbe. Mogu takođe da istaknem da smo u ovoj godini na Vidovdan u manastiru Gračanica od strane njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja dobili orden Svetog Save drugog stepena za dosadašnji doprinos srpskom narodu na području Kosova i Metohije i uopšte na području čitave Srbije. Da, ali moramo da napomenemo da ste vi zaista svi mladi momci, postoje tu i neke devojke, je li tako? Apsolutno. Jel da? Poznala, ali svi ste mladi, pozitivni i negde jako volite svoj posao. Pa, veoma smo zadovoljni. To onako tvrdim za tebe, ali i za drugi deo ekipe koji je gostao u Grand Magazine. Jeste, upravo tako. Posao je vrlo odgovoran, nosi se s ovom jedan ovako ozbiljan teret. Često puta ne možete da budete dosta kod kuće sa porodicom. Nemate klasično radno vreme, iziskuje dosta napora, terenskog rada, obilazaka. Ali dolazite kući, ipak, verujte, posle nekoliko sati, preko vremena, što mi kažemo, ono, nakon nekog našeg radnog dana, dolazite ipak kući zadovoljni, zato što znate da ste radili pravu stvar, pogotovo kad sarađujete sa ovakvim ljudima, ovakvim momcima, kakvi su Borko i Stefan i Sale iz THC familije, onda vam ništa nije teško, zaista. Jeste, THC familija je 2001. je li tako? Negde je nastala ili ne? Tako piše na Google, volim te. Svaka čast za informaciju. Svaka čast za informaciju. Da, u Beogradu, da pročitam. Da, naravno. A koliko se ekipa promenila? Od tada do sada? Pa, suštinski se nije promenila. Da smo Stefan i ja to i stvorili i napravili ono što to jeste danas. Naravno, uvek, što se kaže, neko dođe, neko ode i tako. Ali opet 14 godina rap grupa kod nas da postoji, to je zaista veliki. Pa mi za sebe imamo 4 albuma, imamo uspešne singlove kao što je košarkaška himna. Armiju fanova, košarkaška himna, single Ideš za Kanadu koji je postao nenormalno popularan svuda. I u svakom slučaju, stvarno što se kaže armija, ozbiljna armija. Da, a negde prvi taj vaš zvanični nastup je bio 2003. je li tako? Ako se ne varam. Tako je, sve znaš. Da, i koliko se od tada do sada promenilo u smislu nastupa, vaše energije, vaših ideja? Mnogo se promenilo. Mnogo se promenilo. Prosto je drugačije vreme. Mnogo se promenilo zato što sada ne postoji grad, ne postoji mesto u regionu i u Srbiji u kojem mi nismo bili i nismo repovali. Jednostavno, to je velika promena za početak što svuda ima rep publike. I je li ima po unutrašnjosti Srbije? Kako nema, kako nema. Stvarno, evo, mi svaki vikend nešto radimo. Ajde da ne reklamiram, imamo i sponzore, hvala Bogu, radimo i ovo. Sve i svašta se radi na svim poljima. Tako da, sasvim, onaj ko hoće da radi i ko to radi stvarno kako treba, što ti kažeš, pozitivan iz srca, naravno da to mora da uspe. Tako da, mi smo jako zadovoljni. Sada, ako mogu da iskoristim priliku, prvo da se zahvalim Grand televiziji što je podržala rep. To naravno uvek da nam se zahvališ. Da, to je prva stvar. A druga stvar je da iskoristim priliku da kažem da sada radimo novi singl sa Cobijem i sa IDJ produkcijom za pesmu koja se zove Niko mi je noćas kao meni, koja će ići u jedan krajnje pozitivan komercijalan pravac repa. E, otkud to? To je moje negde sledeće pitanje. Pa, nema... Da li je to negde trbuhom za kruhom? Ili prosto adaptacija svega ovoga što je trenutno? Pa ne, bit ću iskren. Mi smo provalili posle Ideš za Kanadu da nekako mešavina tog nekog kvalitetnog etna ili folka, da ga nazovem, sa dobrim rep deonicama, jako dobro prolazi. I onda smo rešili malo da nastavimo sa tim stilom. Tako da imamo isto tvrde rep deonice, ali sada imamo više delova gde se peva onako i gde može da se opusti malo više. Jer generalno možda to i jeste neki problem bio do sadašnjem repu na ovim prostorima, što smo bili dosta tvrdi. Dobro, ali to je tako i u svetskom repu, ako se ne varam.
Pa to je svetska muzika. Nije to sad više kao da smo mi nešto kao ispod žita. To je sad stvarno, mislim, od uvek je to bila svetska muzika, a sad je to na nekom neviđenom nivou u svetu, ali vreme je da to i kod nas prođe. Jel imate vi konkurenciju u Srbiji? Pa, kako da kažem... Zdravu konkurenciju, ne mislim na to. Na ovaj način na koji mi to radimo, i ne baš. Verovatno nemamo. Verovatno nemamo, zato što smo... Zato i pitam, zato što iz mog ugla mislim da nema, ali možda... Da, zato što smo mi stvarno na više polja radimo. Na više polja radimo. I stvarno, ljudi su uglavnom u našem svetu skoncentrisani samo na rime, instrumentale, nastupe i to. A mi imamo neki širi pogled na sve to, a ovo nam nekako dođe samo kao... Volimo to, uživamo u tome, mislim, kako ti objasnim. To se negde i vidi, pa to i prenosite. Trenutno radite novu pesmu ili ste već uradili? Novi singl je urađen, snimljen je spot, spot je u montaži, krajem oktobra će to da izađe. Kako ćete se baviti promocijom te iste pesme? Da, naravno. Mi tu pesmu već duže vreme promovišemo. Imali smo na beogradskim splavovima, doduše, evo sad smo i tu barijeru probili. Više puta smo promovisali tu pesmu i pre nego što će da izađe spot. Da vidimo kakve su reakcije, baš zbog toga što ti kažeš otkud to. I reakcije su fenomenalne. Fenomenalne. I čak i u nekim tamo delovima, recimo gde je publika onako malo, što mi kažemo, tvrđa, da je možda to kao sad i ne. Ne, u onom trenutku kada dođe do toga, kad smo mi veseli na bini, kad zapevamo s njima, to je kraj. Da, a zahvaljujući društvenim mrežama, koliko su vam danas potrebni mediji u smislu televizije, radija, ili je to prosto dovoljno okačiti na YouTube i završiti taj deo posle? Kada nije bilo medija, naša muzika se širila po, što se kaže, od usta do usta, od diska do diska, a sada kada postoje taj internet medij koji je mnogo, mnogo bitan, jako bitan, nama je to sad, mi imamo sve svoje platforme moguće, imamo svoj sajt zvaničan, YouTube kanal, Twitter, Facebook, sve što treba. Pa u našem svetu je to i tekako dovoljna promocija, ali opet, evo, na primjer, evo sad ovaj novi spot koji ćete imati priliku da vidite, mi smo to objavili samo na našem YouTube kanalu i preko noći svi mogući ono zvanični portali, Kurir, Mondo, oni su to preuzeli od nas kao zvaničnu vest, tako da eto, to je to. Jeste zadovoljni sa pregledima, negde se to sad najviše prati koliko ima pregleda? Kako nismo. Najzadovoljniji smo što naši pregledi nisu kupljeni. Aha. Najzadovoljniji smo zbog toga. Zato što vi znate da nisu kupljeni. Pa zato što mi znamo, zato što nemamo love da ih kupimo. A da imate, jel bi kupili? Pa ne znam, da znam da će to da mi donese neku veliku lovu, možda i bi. Da će da vrati tu istu lovu, možda bi i uradili. Da će da vrati lovu duplo, sigurno bi. Dobro. Da se vratimo malo na naše, ono u stvari zašto smo se i okupili danas. Ono što nam se spojilo, da. Da, 7763 pošalji SMS, tu piše i negde bih volila nekoliko puta to i da spomenemo. I to je broj koji možemo da koristimo i da šaljemo tokom cele godine, ali tako? To je broj prevashodno kojim ćete, upravo tako, kojim ćete na najbrži mogući način, najefikasnije pomoći rad naše humanitarne organizacije. Dakle, dovoljno je da samo pustite poruku bilo kojeg sadržaja na broj 7763 i automatski ćete donirati 100 dinara, kao što rekao već, za rad organizacije i za pomoć svim našim projektima koje mi sprovodimo u toku godine. Broj smo zvanično dobili 5. marta, od tada je u funkciji. Uključena su sva tri operatera u Srbiji u celu tu priču, tako da eto, jednostavno, ljudi često pitaju za dijasporu, ne važi. Trenutno smo u pregovorima u Republici Srpskoj da i sa lokalnim tamošnjim operaterima također ostvarimo jedan broj, pošto podjednako smo aktivni i na području Republike Srpske, koliko i na teritoriji Republike Srbije. Tako da mislimo da i tekako ima smisla da i tamo ponudimo ljudima tu opciju, da nas prosto tako na najefektniji, najbrži mogući način, bez nekog odlaska u banku, nekih pisanja uplatnica, čekanja u redovima i tako dalje. To je najsavremeniji način. Jednostavno, sednete, odvojite 10 sekundi, pustite poruku praznu sa bilo kakvim karakterom. 7763 100 dinara ide Srbima za Srbe i svim onim projektima koji mi, kažem, eto, sprovodimo i u Srbiji i u Republici Srpskoj. Da, pored Borka i THC, zaista puno poznatih ličnosti podržava ceo vaš projekat, pa da pogledamo i to. Zašto da ne? Pa se vraćamo u studiju da malo komentarišemo. Dragi moji, potrošite svojih 2 minuta i pošaljite poruku bilo kog sadržaja na broj telefona 7763 i tako ćemo svi zajedno pomoći najugroženijima. Srbi za Srbe i trojke iz bloka te pozivaju da zajedno sa nama šutiraš trojke i pomogneš socijalno ugroženim porodicama na teritoriji Srbije i Republike Srpske. Dođite na Olimp 17. oktobra u 13 časova, trojka iz bloka. Dakle, nije bitno samo učestvovati u sportskoj manifestaciji, mnogo je bitnije da budete tamo, da vas vide neki koji razmišljaju da li da dođu. Dođite, što nas je više, bit ćemo sve uspešniji.
to. Videli smo Vanju Bulića, mog urednika, od koga sam ja naučila svoj zanat. Da, super. Da. Koliko ti znači podrška poznatih ličnosti i medija? Prepostavljam da tebi nije dovoljan YouTube kanal i internet. Lično, u smislu nas kao pojedinaca koji obavljaju taj posao, iskreno, ono kažem kao i Bore, bit ću iskren prema zaista i gledalcima i prema svima, nama lična promocija apsolutno nije potrebna. I nama samima neko dodatno promovisanje nije nešto što je mnogo nešto značajno. Ali u pogledu organizacije za koju radimo, u pogledu posla koji obavljamo, apsolutno nam je bitno i značajno i zaista koristim priliku da se zahvalim svim ovim ljudima koji za nas nesebično izdvajaju svoje vreme i snimaju sve ove video najave. Dakle, apsolutno nam je bitno da što veći broj ljudi se uključimo u celu tu priču. Iskren da budem, vrlo jednostavno funkcioniše naš razgovor sa bilo kim. Imamo zaista mnogo prijatelja iz javnog sveta, muzike, kulture, sporta, nije ni bitno čega god. I svake branše ljudi su zaista tu i rado se odazivaju. Znači, vrlo jednostavno pregovaramo, da tako kažem, sa njima. Dovoljno da se pojavimo, da izbacimo naš godišnji izveštaj i našu, da kažem, ličnu kartu, da oni vide šta mi radimo, čime se bavimo i šta želimo da postignemo sa tim. Svako se, drage volje, odaziva i učestvuje u našim akcijama, da li kroz ove video kampanje ili kroz turnire koje sprovodimo. Vanja je konkretno najavljivao i naš poslednji turnir Trojke iz bloka koji ćemo održati 17. oktobra na sportskom centru Olimp na Zvezdari od 13 časova. Ukoliko, naravno, nam vremenske prilike to dozvole, ako pak bude loše vreme, a nadamo se da neće, mislim da su prognoze pozitivne, nećemo odlagati, ništa ne odlaže Trojku iz bloka, to je naš slogan, ni kiša, ni to Bore dobro zna. Znači, po pljuskovima velikim smo nastupali, sneg, kiša, uvek smo tu. Kad zakažemo, ne odlažemo. Ali eto, još ono što je značajnije i što je dobro, što nam posebno pomaže, to je da činjenica da na Olimpu postoji i hala, tako da ukoliko bude kiše, samo ćemo se preseliti u halu, turnir će se naravno održati. Poslednja Trojka iz bloka u ovoj godini, 25. po redu, do sada bilans za 2015. 3,5 miliona dinara prikupljene pomoći, preko 3000 takmičara koji je prošao kroz sve naše turnire u ovoj godini, oko 100 sponzora koje smo prikupili, da ne kažem koliko, nebrojeno mnogo javnih ličnosti. Sve raste iz godine u godinu. Ja samo mogu da kažem zaista da smo svi i više nego zadovoljni kako to napreduje. Od 2012. kada smo imali jedan turnir, došli smo od 2013. na 5 turnira, u 2014. porasli na 14 turnira, a sad u 2015. na 25 turnira. Svaka čast. I to nije kraj. I to nije kraj. Tek sledi. Tako, već u aprilu. Već u aprilu sledeće godine nastavljamo sezonu i planiramo da povećamo lokacije. A šta se dešava do aprila? Do aprila imamo i tekako mnogo posla ovog administrativnog dosadnog, da kažem. Naravno, šalim se. Pa ulazimo u analizu tekuće sezone, šta smo to dobro radili, gde je trebalo još bolje. Ulazimo u fazu priprema za narednu sezonu, da to što bolje i sa momcima iz THC-a isplaniramo u skladu naravno i sa njihovim obavezama, jer su oni, kažem, ljudi koji će apsolutno svaki mogući moment iskoristiti da budu sa nama, da to dodatno svojim prisustvom uveličaju, jer verujte da ono nije... A i oni do aprila malo da rade na svojim poslama. Apsolutno, a malo da mi njih podržavamo na promocijama po splavovima. Tako je, da. U sledeće sezone će morati da nas plaćaju da prisustvamo tamo kada aprila napravimo nove single. Kad budu popeli se na 100 miliona pregleda na YouTube-u. 7763, mislim, podržat ćemo samo da ste tu. Da ostanu Bore i Stefan, pošaljite Bore. Dobro, da, malo šalim. To bi bilo dobro fora. Ja bih volao da samo da kažem da nije to sve tako ozbiljno i tako kao što možda delujemo i zvučimo. Mi se jako dobro provodimo na tim putovanjima. Uvek posle toga završimo u nekoj kafani, lepo se provedemo, onako svi koji su organizovali. Kao i svi muškarci. Pa dobro, svi su tu. Da li odradimo mi nastup, da li sve je nekako super atmosfera vlada, onako što se kaže, čačkamo se jedni drugi, smejemo se. Ajde, nije tako, vjerojatno ne biste bili dan danas u celoj toj ekipi. To hoću da kažem, jednostavno nije to ono kao sad smo došli, pomogli i sad smo, znaš, ono kao sve nešto... Kao zahvalite nam se i mi idemo. Da, sve nešto strogo, ne. Samo priča je ta koja prevazilazi sve i samim tim ona jednostavno diktira tu atmosferu da sami po sebi svi dolazimo pozitivno na elektrisanje na te turnire. Uvek se dobro družimo, uvek je pozitivna energija prisutna jer zaista svi u suštini znamo koji je krajnji efekat svih tih akcija koje sprovodimo. Tako je. Znaš da su sada jako popularni koncerti, posebno negde septembar, oktobar, novembar, složit ćeš se. Kakvi su vaši planovi? Da li će se održati neki onako koncert? Naš plan jeste da 11. decembra u Sava Mala, jedan klub novootvoreni koji se zove Monsun. Imamo veliki nastup dole, to je 11. decembra, a moram da se pohvalim, s obzirom da pričamo o repu u Srbiji, da smo mi zakazali sve koncerte do posle nove godine, svaki vikend od sada pa nadalje, tako da pozivam sad ovom prilikom sledeće nedelje 24. da dođu svi u Valjevo, ako nas gledaju ljudi iz Valjeva, pa nadalje, vidimo se, Vrbas, Novi Sad, Beograd.
Za novu godinu volimo da smo sa devojkama, sa porodicom. Sa ženama i popa dobiš. Tako je. Volimo da nekako to potrošimo nekako, što se kaže, na sebe. Da, baš bih volila da pristupam nekoj novogodišnjoj tako R&B. Žurci, da. Jel to postoji? Jel se organizuje? Kako ne postoji? Prošle godine je bio veliki festival baš na kojem smo učestvovali u centru grada. Tako da ima i tih dešavanja. A festivali, to te nisam pitala, ti si već spomenuo, pa si mi dao ideju. Ove godine je bio prvi beogradski hip-hop veliki festival koji se zvao Belgrade Jam, na kome su bili prisutni poznate rap grupe i Party BG i Juice, široj javnosti poznatiji. Dakle, prvi hip-hop festival. Što se tiče unutrašnjosti, najviše smo ove godine obilazili festivale po Republici Srpskoj, ajde da kažem. Tako da ima, ali to uglavnom kada dođe proleće, leto, tad su ti festivali najaktivniji. Sad krećemo u klubove. Da. Borko, čućemo pesmu. Miloš je rekao u prvom delu razgovora o čemu se radi, gde ste snimali. Hoćeš ti ovako za kraj nešto više o tome? Biću vrlo kratak i jasan. Pesma je snimana sa našom organizacijom u akcijama kad je nošena pomoć. I moram da kažem da je poenta i ideja cele pesme bila da kad u današnje vreme, u 21. veku, kad odem dole i kada gledam decu kojima je čokolada oduševljenje, koji žive pod bodljikavom žicom, nekim NATO vojnicima. Moram da kažem da ova pesma samo to i predstavlja. Dakle, taj bunt protiv svega toga. Zašto to tako mora da bude? Znači, nema mržnje ni prema kome, ni prema jednoj drugoj nacionalnosti, veri ili bilo čem. Tako se i zove pesma. Jednostavno je to bunt prema tome. Zašto to tako mora da bude? To nije daleko. To je 400 km vazdušnom linijom upravo sada od nas. Tako da, mislim da hteli smo da skrenemo pažnju i uspelo nam je. Da ljudi vide. Jer u današnje vreme deca po Beogradu ili bilo kom većem gradu u Srbiji sede po parkovima i žale se zašto nemaju novi iPhone 6, a mi dole odnesemo čokoladu i deca onako sa nekim poniznim pogledom jedu tu čokoladu. To je nešto najstrašnije u današnje vreme. I to je bio naš zadatak kao repera da to pokažemo. I zato smo i snimili spot na Kosovo i Metohiji kada čini nam se jedan veliki deo ljudi zaboravlja da ta teritorija uopšte postoji. I sve se nešto gleda... Sve više zaboravlja, da. Pa sve nešto se gleda putem nekih kao tu nekih sad političkih... U stvari, mi smo hteli da pokažemo kakav je život, a ne politika. Za politiku vrlo dobro znamo kako i šta rade, ali ovo je onaj najobičniji mogući život. I to je poenta celog ovog spota i ove ideje. Idemo dalje. Da, tako je, u nove radne pobjede, što bi se rekao. Očekujem te vrlo brzo sa novom pesmom, novim singlom i spotom. Vidimo se već jedan mesec dana. Da to onako lepo promovišemo sa ostatkom ekipe, jel može? Hvala puno, naravno. Miloše, tebe uvek ovde očekujem kada treba nešto da se najavi. Za kraj možemo još jedan put da kažemo. Možemo. A to je? Dakle, vidimo se, svi ljudi dobre volje, apsolutno su dobrodošli i pozvani da u subotu 17. oktobra od 13 časova na sportskom centru Olimp dođu, prijave se, prilože 200 dinara za takmičenje u brzom šutiranju trojki, sačekaju svoj red, mi ih prozovemo, okušaju svoju sreću, prva tri mesta kući nose medalje. Sale, Bore, pardon, i Stefan neće biti tu jer su na nekim privatnim zabavama, mislim imaju neko venčanje, ali će Sale braniti... Ja sam kum na svadbi. A, dobro, onda opravdano. Četiri puta kum na svadbi ove godine. Tu govori koliko je kvalitetna osoba. Tako je. Tako je, znači sa takvim ljudima mi radimo. Šalu na stranu, Sale L, njihov zvanični DJ, će braniti Boje, THC, cela familije tog dana na Olimpu, tako da i ako Bore i Stefan nisu tu, tu je Sale, to je kao da je cela ekipa tu, jer... Uvek bude jedan, tako je. Oni to redovno sve onako ispoštuju kako treba. Puno hvala, momci, što ste bili moji gosti i ponovno se vidimo nekom novom prilikom i gledamo spot koji smo onako lepo najavili. THCF ovu pesmu posvećuje svom narodu, našim sestrama, našoj braći, a onome ko bi želeo ovu pesmu namerno pogrešno da shvati, da odmah raščistim, mi smo Srbi, a ne fašisti, daleko bio krst kukasti, jer to je fazon ustaški, da ne slušamo više majki i jecaj, nama treba ljubav, da se rađaju deca, da se roditelji zbog nemaštine više ne stide, da se ne boje, dosta je bilo ponižavanja, ne mrzimo nikoga, ali ne damo ni na svoje. Mlađo Srbi, mi zbog toga rad za sranja trpi, mlađo Srbi, mi zbog toga rad za sranja trpi, mlađo Srbi, mi zbog toga rad za sranja trpi, ali kad poludi, neka čuvaju se ludi ljudi. Da si Srbi i da čuvaš svoju veru staru, to je zabranjeno reći ko ćirilica u Vukovaru. Ajmo Srbi, ovo je za moju braću, gde god da odem zima ponosno ja staću, dok vekovima otimaju ono što je naše. Ne mrzim nikoga, al ne dam ni na svoje. U našoj Republici Srpskoj braća nikog se ne boje, dok nas ima dole,
ljubi, reci nam da ne brine. Nema jače ljubavi od Kevine. Možda sutra nas ne bude na ulici ti presude. Kući što me nema, nek se ne čude. U zemlju kada spuste me, naći ćeš me gore na nebesima. Biću ponovo sa svojim precima.